Nikola, prvo što želim da ti pitam, gde su oni kristali koji su ovih dana na društvenim mrežama poplavili sve živo? Pa ništa, oni su, ja kad sam kupao te kristalere, rečeno mi je bilo da mogu maksimum 2 meseca da se voze I posle toga oni propadaju od kiše, sunca, nemam pojma I morao sam da ih skinem. Ja sam znao u startu da će to da traje maksimum 2 meseca. Koliko zapravo ulažiš u auto? Mnogo, baš mnogo. Da li je to tvoj fetiš? Jeste. Ono što moram da ti pitam jeste, nekako po medijima kada se ti pominješ, obavezno ide ona rečenica tatin sin. Da. Pa ti to smeta malo? Pa generalno možda da, jer sve ovo što imam I što sam napravio sam sam stvorio, niko mi nije pomogao. Ali ajde ono, volim ovo. Koliko ti ljudi zapravo ovo prepoznaju na ulici, s obzirom da si bio gost jutarnjeg programa, često te mediji pominju, objavljuju tvoje objave sa društvenih mreža? Mnogo, što ljudi, što dece, najviše dece, ali ono I njihovi roditelji su sad počeli da prepoznaju, guraju decu da se slikaju to, baš dosta. Da li ti više devojke prilaze sada od kako si medijski popularan ili manji? Kako se tu, šta se tu dešava? Pa možda su počele malo više, da. Malo više? To njih privlači slavo, ono. A da li možda te privlače I ove dame sa javne scene, ili se I one javljaju na Instagram? Pa javljaju se, da. Puno Instagram njih. Jel traže auta za spot, šta, kako to kreće tako? Pa tražu auta, da, automobile za spot, pa ovako se javljaju što zbog spota, što zbog mene. I kako se boriš sa tim? Jel ti prija? Pa mogli bi se reći, pa kome ne bi prijelo, realno. Kada si ti u pitanju također ispod tekstova I tvojih objava, stvarno možemo vidjeti I bezbroj negativnih komentara. Kako gledaš na sve te stvari, kako prihvatiš negativno? Pre u početku me to nerviralo, bio sam u fazonu, joj, kad vidim negativan komentar, pa dođe mi da mu odgovorim, pa sve pravda na storiju tamo vamo, sad mi više boli ovo. Briga me, uvek će da bude negativnih komentara I to je Srbija, to je. Tako je život. Ono po čemu si ti postao poznat je zlatni Porsche, koji su ti oduzeli, a oduzeli su ti još nekoliko. I još Cayena, da. Kako si reagovao u tom trenutku? Je li te uhvati malo onaj neki strah, panika, šta se može desiti dalje? Pa ne, bilo je, kad su mi oduzeli ovaj Porsche, znaš, bio sam u fazonu, šta ću sada radim, otišao, kupio sam Cayena, onda kad su mi oduzeli oba auta, to je već bio problem. Tad je bilo onda, rekao sam, svaki sledeći auto koji budem kupio, to će da bude ovaj... Ima da bude problem sa njima, ali prošlo je bilo možda 2 meseca I sredilo se sve. Koliko te drži taj gas, ajde da kažemo, kada uzmeš novo automobil? Ali imaš neki vremenski period kada ti kaže, a brate, ja ovo ne voliš? Pa 2-3 meseca. Evo, sad ovo me drži, uzeo sam ga možda pre 1,5 meseca, već je počeo da mi dosađuje I vozit ću ga od augusta, pa ga menjam posle. Zlatni Porsche, mečka sa Swarovski kristalima, šta je sledeće, šta možemo očekivati ili ćeš provozati Beograd? Pa, to ću da ostavim još kao tajno. E, moraš da želim da te pitam, na čemu si polagao još? Na čemu? Da, na kom automobilu? Grande Punto. A si vozio nekad neki jeftiniji automobil poput Juga, Fiće, nešto? Ne, prvi auto mi je bio Audi S3. To mi je bio prvi, pa sam sve išao više. Znači, nikada nisi seo neki auto koji je onako malo stariji, slabiji, koji ima, ajde da kažemo, manuelni menjač? Pa ne, seo sam ja bio, vozio sam, ali kao moj auto nije bio ni jedan. Nikola, šta možemo očekivati u narednom periodu od tebe? Pa očekuju se narednih 10 dana pesma, treba da izbacim I verujem da će bude hit. Jer je stvarno mnogo dobro urađena, sve je na svom mjestu, I spot I pesma I sad ovaj prašina koja se digla oko svega. Hoćeš mi otkriti kako se zove? Zlatna Panamera. Šta ti je želja da provoziš? Pa možda neki Lamborghini Aventador, najnoviji. E, pa realno. Ovih dana jako aktuelno jeste reality show program I to na našim prostorima, ono baš udarno. Zanima me, da li si dobijao pozive, da li bi ušao I pod kojim ste? Pre sam dobio, sad u zadnje vreme nisam ušao bi za neke baš velike pare, jer, brate, realno gledano, ono su po meni, nisu baš taj nivo popularnosti na koje sam ja sad trenutni za drugari koji su bili pre, svi su se oni proslavili zbog zadrugi, nisu bili popularni pre toga. Realno, ja nisam znao pola njih možda pre zadrugi. Ali su te cimale neke zadrugarke sada kada su videle tvoje popularnosti? Jesu. I kako se snalaziš tu? Čim izađu odmah, brate, prvo što uradi, ja mislim, pošalju poruku. Pa ništa šta tu. Boriš se onako. Onako, da. To je to. Hvala. Ništa, vidimo se.